da ste stresa i da presvisne od besa. Aj stolice, kako je zlo. Pita da se ne svesti. Stolice. Da shvate, dokle ćeš me jesti, šta je majstorsko na meni. Kako vas treba zvati? Zar ti nisi slušila kod noblese? A za ručak šta ćemo? Kuvaj makar kremenja, kremenja, kremenja! Thank you.